За вас слаще изглежда. Хвала. Пелтувата инсталатерска рања. Па треба на мајстор. Балкан Прометов, да имамо поплаву, човече. Добар дан. А ви овако комплет, са дететом на сву гужу. Где Циганович? Пусти ме, жену, на миру. Па кој ги ше дајте тук во овшем смак света? Вози, вози, вози. Ko vi ste tu? Da. Pa tu sam ja, gde ste vi, Ciganoviću, što se krijete i zaključava. Ba, ime, imamo inspekciju, znate. Buđa! I što, mi lepo dete, bo... A gde je kasu uzemne pomoći? Sve jedno, gde je, sve su kaše prazne. Gospodine Ciganoviću, ja sam gotov. Izvolite ključeve. Hvala, hvala, molim. A ko vam je ovo? To je jedan wunderkind. O, dva grobara, jedan wunderkind, pa ovde niko normalan ne može da uđe. A šta ste ti meteli da kažete, koja su to dva grobara? Pa jedan zakopava preduzeće, drugi ljude i jedno sad tamo udružuju snage. Otkud grobar, molim vas? Videć, ajmo mi sine. Ušto šiklja, slušte kolege. Ovo nam je u kuću ušao neki veliki baksuz. Jel te? Baksuz. Da, da. Viski za vas.